osim književne kritike pišem neke romane, objavio sam tri romana koji su spoj nekakvog aktualnog trenutka i mitologije, jer mitologija je jedan neiscrpni način kao, i kao metafora i kao ulazak u suštinu ljudskog trajanja. Mislio sam da će to biti trilogija o jednom intelektualcu savremenom i sa krugom ideja kojem kolaju u njegovoj glavi problemima savremenog sveta i življenja. Video sam da moram da nastavim, to jest to će biti jedna tetralogija, dakle tri romana su objavljena, četvrti pišem. Samo da vam kažem u jednoj rečenici temu četvrtog, to je, rekao bih, granica normalnog i ludila u savremenom svetu i u našim životima, i mislim da se sa tom granicom strašno mnogo manipuliše, tako da je u stvari ta granica sredstvo manipulacije čovekom. Orloviću, vi se inače bavite književnom kritikom, možda ovo pitanje koje upravo sledi i nema mnogo veze sa njom, ali zašto dolazi do izuzeća iz izloga knjižara, ako se već ranije znalo, ako se znalo još pre izdavanja da su one problematične, zašto se onda uopšte štampaju, zašto onda izdavači uopšte preduzimaju takve korake? Znamo neslavne, nedavne slučajeve sa Prosvetom, na primjer. Šta mislite o tome? Ako mislite, postoje dve stvari. Postoji zabrana knjiga i postoji skidanje sa, rekao bih, godišnjeg plana. Što se tiče zabrana knjiga, ja ne znam, tu mogu da budem vrlo otvoren, smatram da je to jedan poguban čin u našem životu, da je to jedno nasilje političko-birokratsko nad knjigom, bez obzira na to što možemo reći da ponekad autor knjigu koristi za druge ciljeve, a ne za umetničke. Naravno, tada više ne razgovaramo o umetnosti, nego o nekakvim drugim vidovima delovanja, čime treba se bave određeni organi. Ali kad govorimo o knjigama koje imaju umetničku vrednost, uopšte se ne slažem da bilo koja knjiga koja ima umetničku vrednost može bilo kome da nanese bilo kakvu štetu. I tu sam apsolutno protiv zabrana. One nanose više štete našem društvu uopšte, kako bih rekao, ne samo u kulturi i umetnosti, nego i odnosima, atmosferi, odnosima između takozvanog tog sloja intelektualaca i partije, mada se tvrdi da tu nema sukoba, ali ja mislim da se taj sukob može napraviti takvim zabranama. Kad je reč o skidanju sa godišnjih planova, zašto do toga ne dođe ranije, to mi nije jasno. Čini mi se da tu nisu dovoljno pažljivi izdavački saveti, ne samo urednički timovi, jer znate šta, izdavač često ne misli toliko na jedan efekat druge prirode, osim na izdavački efekat. Taj izdavački efekat često u posljednje vreme prelazi u potpunu komercijalizaciju, izdavači su prepušteni sami sebi, društvo se vrlo malo brine o izdavačima, oni moraju da se bave i nekakvim knjigama koji će im doneti novac. E sad, nažalost, među tim knjigama nekakva moda je nastala, postoje sa izvesnim političkim golicavostima koje, eto, kad se raščuje od te knjige ili sabranih dela ili bilo čega, izdavač očekuje veliki novac. To opet je druga krajnost i to nije dobro, jer time se stvara jedna fama o vrednosti jednog književnog dela koje ne mora uopšte da ga ima, a stiče ga, eto, na osnovu nekakvog, ta poštapalica, prelazak kvantiteta u kvalitetu, koju ja ne verujem uopšte. Neka nam za nastavak razgovora kao šlagvort posluže reči Branka Miljkovića: poeziju će svi pisati, ili ono: kad mastilo sazri u krv, svi će znati da je jednako pevati i umirati. Šta mislite o tome kao književni kritičar? Kod nas je zabeležena, evidentna je pojava da sve je više onih ljudi koji pišu. Ajde što pišu, nego što su i ambiciozni u sve to, a ipak izgleda da tu i nema nekog velikog kvaliteta u velikom broju slučajeva, a oni žele pošto po to da to izađe, da se to obnaroduje. Ma znate šta, neka ljudi pišu koliko god hoće. Ja mislim da je bolje da pišu nego sede u kafani, ali šta će od toga ostati, šta će prodreti u javnost, to više nije njihova stvar. To je stvar procene izdavača i naravno da u našoj izdavačkoj delatnosti, u kojoj se broj knjiga godišnje iz godine u godinu smanjuje i ima jedne vrlo, rekao bih, i nepovoljne situacije, da osim što ima mnogo, ja ne znam, u užoj Srbiji,
šta je to Uža Srbija sad u redu. U Užoj Srbiji ima 50-ak izdavača, ako me sećanje ne vara. To je ogroman broj, tu izlazi svašta, troši se hartija, to više niko ne kupuje, a to ostaje u magacinima. Onda je mali izdavači, to vrlo dobro znam, prave takve transakcije da odštampaju jednu knjigu o tiražu od 1000 primeraka, pa nekoliko dobije rodbina i ne znam, možda neka biblioteka, a onaj ostali stok se prodaje nekom, recimo, Bigzu ili bilo kome drugome kao hartija, kao stara hartija, i to je fantastičan jedan krug u kome niko ne govori, niko o tome i ne piše, a mislim, hartija nema i hartija sve trpi i selekcija veća će morati, znate, da dođe na dnevni red i tome će pogodovati, to je sad ovako crni humor, ali tome će upravo pogodovati teška ekonomska situacija. I neka nam ovo što sledi pri kraju našeg razgovora posluži kao uvod u našu stalnu rubriku Svetlosti rukopisa. Vi ste svojevremeno pisali o Hazarskom rečniku. Ma, naravno da neću sada davati nekakav kritički osvrt, ali ono što je mene prijatno iznenadilo, to je sledeće. Hazarski rečnik na prvi pogled je vrlo hermetička knjiga, zatvorena knjiga. Potrebno je i mnogo, rekao bih, ljubavi prema čitanju, dosta načitanosti, čak bih rekao i izvesnog dodatnog rada uz čitanje, jer ta knjiga spaja u sebi maštu i dokument, i onda vi, ako ste prilježan čitalac, zainteresovan, počinjete da tragate, da vidite gde vas pisac prevodi žednog preko vode, a gde stvarno ovako manipuliše pravim dokumentima. To je jedna vrlo prijatna stvar prilikom čitanja te knjige. E sada, budući da ta knjiga svojim leksičkim bogatstvom, maštovitošću, imaginacijom, jeli, na neki način izgleda zatvorena, pogledajte šta se dogodilo. Koliko znam, sada se štampa četvrto izdanje. E, to je jedan samo prividan paradoks. To znači da ipak se napravio jedan sloj čitalačke publike koji je spreman, to jest ne spreman, nego sposoban da prihvati visoko umetničke književne vrednosti. I to je nešto što, rekao bih, ako knjiga takve vrste ode u 30-40 hiljada primjeraka, to je nešto što ohrabruje, i u tom smislu Milorad Pavić nekako krči jedan značajan put u našem književnom životu. Orloviću i sami pišete, ukratko. Pa eto, osim književne kritike pišem neke romane, objavio sam 3 romana koji su spoj nekakvog aktualnog trenutka i mitologije, jer mitologija je jedan neiscrpni način kao metafora i kao ulazak u suštinu ljudskog trajanja. Mislio sam da će to biti trilogija o jednom intelektualcu savremenom i sa krugom ideja kojem kolaju u njegovoj glavi problemima savremenog sveta i življenja. Video sam da moram da nastavim, to jest to će biti jedna tetralogija, dakle 3 romana su objavljena, 4. pišem. Samo da vam kažem u jednoj rečenici temu 4. To je, rekao bih, granica normalnog i ludila u savremenom svetu i u našim životima, i mislim da se sa tom granicom strašno mnogo manipuliše, tako da je u stvari ta granica sredstvo manipulacije čovekom. Onda je hvala najlepše i da se ponovo sretnemo povodom kulturnih svečanosti u Vrnjačkoj banji. Hvala i vama, prijatno. Što se tiče Zabrana knjiga, ja ne znam, tu mogu i budem vrlo otvoren, smatram da je to jedan poguban čin u našem životu, da je to jedno nasilje političko-birokratsko nad knjigom, bez obzira na to što možemo reći da ponekad autor knjigu koristi za druge ciljeve.